Zdravo svima, ja sam Sara i mi se večeras nalazimo na svetlosnoj izložbi sa temom Alisa u zemlji čuda, koja je nedavno otvorena na Adi Ciganliji, poznatom beogradskom izletištu i šetalištu. I ono što je super stvar je što je cela izložba ovako prepuna ovih svetala i sa tematikom baš bajke Alisa u zemlji čuda. Mi se trenutno nalazimo u Zećoj rupi. Sećate se onog zeke iz Alisa u zemlji čuda koji stalno kasni. Moglo bi se reći da sam ja negde taj zeka u stvarnom životu. Tako da, ajde da vidimo šta nas još čeka. Ovde je malo hladno jer je skoro decembar, ja sam se prilično smrzla jer se nisam baš najbolje obukla, tako bi mi sad prijao neki čaj, ali srećom ovde ga imaju. Inače je cijela izložba koncipirana tako da idete sa lokacije na lokaciju prema mapi koju vam daju na ulazu, a lokacije prate hronološki priču Alise u zemlji čuda, odnosno crtani film, pa tako na početku smo imali Zečju rupu, sad se nalazimo u svetlosnom tunelu i na kraju dolazimo do Kraljičine garde i do samog kraja bajke, a sam kraj bajke je ujedno i kraj ovog našeg današnjeg izleta. Ono što mislim da je interesantno, što ni ja sama nisam znala do ovog trenutka, jeste da priča Alisa u zemlji čuda Lewisa Carrolla, da je glavni lik u priči Alisa zapravo zasnovan na pravoj Alisi iz pravog života, koja je bila ćerka šefa Lewisa Carrolla, sa kojim je on imao prilično blizak odnos. Kao neko koji je inače jako veliki fan ovih novogodišnjih manifestacija, ako ne bih ovo baš nazvala klasičnom novogodišnjom manifestacijom, ali može se reći da traju u decembru, pa negde jeste, ima taj neki praznični duh. Mogu da kažem da je ovo jedna od super atrakcija za decu, mislim ne samo za decu nego i za odrasle, a sama šetnja kroz celu izložbu negde traje oko 20 minuta, ako idete malo bržim tempom, ako idete sporije možete i da ostanete preko sat vremena, ali ja bih vam svakako posavetovala da se dobro obučete, da se ne bi smrzli ovako kao ja. Sada kada smo došli do kraja izložbe, mogu da kažem da je ovo mene baš onako vratilo u detinjstvo i probudilo ono dete u meni. Recite nam da li ste vi voleli bajke kada ste bili mali i da li ih se negde sećate i sada u odraslom dobu i pišite nam ukoliko biste posetili neku izložbu ovakvog tipa.